Voćni dan. Veliki pozdrav ekipo, dobrodošli pak u teretane. Ja sam Miloš Stojanović, vi gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi klip, klip sa vašim pitanjima. Dragi smo dalje dužili, krećemo odmah. Prvo pitanje, Golden Gym. Pozdrav porodici Stojanović. Veliki pozdrav, druže. Jel može nešto od ekstrozi? Šala. Nadam se da ćeš biti 26.9. na Jagodina Open, volio bi da te upoznam. Srećno pripremim, ali jedno hvala puno. Od Boga zdravlje i ako ne bude koje kakvih neplaniranih prepreka vezanih za pandemiju i ovo što smo prošli, naravno se vidimo 26. septembar, Jagodina, verovatno najjača Jagodina do sad, rekao sam više puta zašto. Ovo, naravno, backstage je ogroman i ima mjesta za sve. Ajmo dalje, kaže Milan. Za nas koji smo skinny fat i trenutno smo na masi, hoće li se povećanje kilaže odraziti na naš izgled i kako bi otprilike trebalo da izgleda proces smanjivanja nivoa masti? Hvala vam napred. Najpopularnije pitanje. Što se tiče skinny fat situacije, ja sam pre dve godine snimio zaista edukativan video na tu temu. Ovo pitanje nije nešto pretjerano konkretno, ne možete dobiti neki konkretan odgovor u smislu kako će se nov mišić odraziti na vaš izgled. Pa naravno da će se odraziti pozitivno, dokle god stvarno dobijete čist mišić. Kao momci koji su u skinny fat formi. Mišićna masa je nešto što je jedino o čemu trebate razmišljati. Forma ne, nikako. Znači, definicija nikako. Objasnio sam zašto, video je odličan. Bacite pogled ako već niste. Svaki nov gram, kilogram, svejedno, mišića će samo da unapredi vašu figuru i da unapredi potencijal da sljedeće godine odradite definiciju i zapravo prikažete izdanje koje je zaista ok. Ali, dokle god se ne spakuje ta mišićna masa, nikako na definiciju ne preporučujem. Kao što rekao, u videu koji sam snimio vam je sve objašnjeno. Proces sagorevanja masti je zaista prekompleksno pitanje, zahtjeva predavanje od 2 sata. Ali u principu, ako ste baš masni, ako mogu tako da se izrazim malo ovako brutalnije, verujem da će kilaža padati više, naravno, jer mišić dolazi mnogo sporije i ta kilaža preko tog dobijenog mišića, hvala Bogu, dobija se mnogo sporije nego li sagorevanje masti koga već imate u izobilju. Kažem, sam proces nije kratak, nije lak, ali svakako je izvodljiv, treba biti istrajan, uporan i rezultat će doći. Marko Todorović pita, znam da si rekao da sporedna pitanja padaju u senku, ali eto da pitam gdje si kupio SK shoes, SQ shoes. Lifterice! Evo gdje. Ćao ljudi, za sve vas koji vas interesuju lifterice, možete da se javite meni da ne bi cimali Miloša non stop. Možete se javiti na Instagram profil Mali Đole i profil Patike za dizanje tegova. Koji god brojevi vas zanimaju, modeli, cene, možete tamo da pišete poruku. Za Srbiju se za sad samo dostavlja zbog situacije sa koronom, inače šaljem za Crnu Goru i za Bosnu. Evo, momak mi je rekao sve, Mali Đole na Instagramu, preporučio sam ga x puta, evo, više od 2 godine imam ove lifterice moje, roba je naravno original, provjereno, nema tu greške, kontaktirajte čoveka i osjetite šta su čušljivi u liftericama. Ajmo dalje, kaže, kad ćeš da prestaneš da se zajebavaš i odrediš jednu ozbiljnu kuru, Filip pita. Dobio je nekoliko odgovora, to nećemo da ulazimo. U principu, nije da sam se ja dosta zajebao. Daleko od toga. Ja sam samo birao strategiju za koju sam smatrao da je najbolja u tom mogućem momentu. Ja sam počeo takmičenje kao men's physique takmičar, zašto nije potrebna ni prevelika muskularnost, ni prejaka forma, samim tim
ne treba ni prejake komponente, niti prejake doze tih komponenti. Video da mi ne leži men's fizik genetski, da imam bolje predispozicije za bodybuilding klasik, opet se drastično nije bog zna šta promenilo, jer sam ja imao prirodnu podlogu koja je fantastična i delilo me samo par kilograma od tog kompleta gde bi ja bio, od tog paketa gde bi ja bio kompletan i po težini i po figuri za bodybuilding klasik. Ispostavilo se kao tačno jer sam u bodybuilding klasiku napravio najveći uspeh. Pre tri godine sam se iz te kategorije malo šlepovao i u polu tešku i tu imao flawless rezultat, bukvalno gde god sam se pojavio pobedio sam. Tako da nije da sam se ja zezao, nego sam išao umereno. Jer sam znao da naspram tog potencijala koji sam imao, tog prirodnog paketa koji sam spremio, osnovne stvari su mogle da me odvedu taman toliko da budem najbolji, najbolje moje izdanje u tom mogućem momentu. Da sam forsirao nešto više, verujem da bi imao mnogo više problema i nuspojava nego li bolje izdanje. To tvrdim i dan danas. Pa čak i ova priprema koja sledi nije preterano otišla, ne znam, u smislu doza komponenti. Ne, jeste jača, definitivno, neću da lažem, jeste malo jača u odnosu na prethodne i drugačije su komponente. Znači, prvi put u ne znam nekoliko godina ja uzimam nešto od čega se zapravo raste, ali neću da ulazim u to. Evo, to je neki moj odgovor, nije tu bilo nikad zezanja, samo neka strategija koja vodi u nešto dobro, a ne vodi i u nešto loše. Marko Beligrad, koliko kilograma dodatne mišićne mase planiraš da nabaciš tokom ovih priprema? Da li imaš u planu poseban fokus na neku grupaciju za koju misliš da ti je slaba od ostalih? Sugestija je jedna, mislim da bi bilo dobro da izbacuješ dva klipa nedeljno. Dobar predlog, imam ja otprilike takav plan. Koliko kilograma, ne mogu da znam. U principu cilj je biti unutar 90 kg odran. Odran i pun. Znači, ne samo odran kao što sam bio i ranije. Znači, razlika je u tome što moja minimalna kilaža za bodybuilding klasik prepošle godine, to je prošle pripreme, je bila, ja mislim, 82 kg i 800, što je celih 3 kg ispod mog limita, možda i više. Za Diamond je bilo možda 4,5 kg ispod mog limita. Ja sam sa tih 82,5 bio totalno prazan, to je bila suva žila i mišić. Ništa glikogena u mišićima, ništa voda pod kožom i u mišićima. Iz te tačke ja sam imao verovatno prostora da dodam baš toliko, ali nisam smeo jer nisam znao zapravo kolika je tačna ta granica teretska. Ovo sad za polu tešku, znam da ću opet imati puno lufta, opet ću biti verovatno najlakši od svih takmičara, što mi nije problem jer zaista ne mogu da očekujem da napravim ne znam nekoliki skok u mišićnoj masi, ali ja sam već sad, posle, evo, sedmi dan, ja već imam najveće obime koje sam imao ikad u životu. Tako da, verujem da ću pikovati u narednih 7-8 nedelja, što se tiče mase i ostaće mi taman toliko da samo to stvrdnem na kraju. Koliko će to kilograma biti, vidit ćemo verovatno tad. Ali ne mogu da prognoziram. Trenutno sam, verujem, 90, to je prošlo ponedeljka sam bio 91 kilo, s tim što naravno imam dosta masti koje mogu da sagorim. Tako da trebam samo da promenim kompoziciju tela narednih 8 nedelja i da mi bukvalno ostane posla da skinem samo 3-4 kg viška, ako ih uopšte imam toliko, i da prođem vagu kako treba lagano. I to je to. Ostanite u priči, bit će interesantno. Sljedeće pitanje kaže, jel dolaziš ove godine u Skopju na Diamond Cup da se družimo? Baš me želite upoznam, veliki pozdrav šampione, Andrej Tomić, momak lepog imena. Ne dolazim na Diamond ove godine, ne kao takmičar, ajde, neću da se zakunem da neću doći. Bože moj, ako ispade neka ponuda da dođem tamo poslovno, lupam, neko iz Skoplja oduševljen sa mnom kaže, bato, evo ti 500 eura, dođi da blejmo, tada mi budeš promoter na takmičenju, dolazim obavezno, ali ne kao takmičar.
Diamond Cup je, ovdje si napisao IBB Pro Diamond Cup. Diamond Cup je Pro Qualifier, Elite Pro Qualifier, što znači da pobedom na Diamond Cupu ja ulazim u Elite Pro ligu. To sam već uradio. Nisam uzeo pro kartu, nisam je aktivirao, ostajem ovdje gdje jesam, nema logike zašto bi se ponovo takmičio tamo. To je to. Pitanje Novica kaže, ako radim kardio brzi hod pod nagibom od oko 15 stepeni, da li da mi kardio traje kraće ili normalan vremenski period? Ovako. Duracija kardija se ne menja u odnosu na intenzitet. Ono što se menja je, ako mogu da kažem, brzina samog hoda. Znači, što je hod intenzivniji, odnosno većeg nagiba, to imaš manje koraka u jedinici vremena. Znači, imaš duže korake, ali sporije korake kada imaš nagib, kada radiš uzbrdicu, hiking, stepper, to je to. Znači, sat vremena su sat vremena, 40 minuta, 40 minuta, sve zavisi koliko si trenutno, kolika ti je trenutna duracija kardio treninga. Ali, ono što se menja je definitivno taj tempo. Znači, više nemaš nego... To je to. Bubice, donesi vidrinski. Evo imamo jednog gosta. Konj, poni, je li to poni ili to jednorog? Ćao. Ćao. Koje je sljedeće pitanje, Bubica? Hoćemo da pročitamo zajedno. Hoćemo? Da. Da. Marko Mrdaković. Teta, tete. To. Jabuka. I tebi voćni dan, a? Teta, to. Aha. Ajde da pročitamo pitanje. Da li je volumen glavni fakote u izgradnji mišićne mase? Ovo fakote je vjerojatno faktor. I da li ima smisla ići ispod 5 ponavljanja? Veliki pozdrav iz Crne Gore, veliki pozdrav. Da rešimo odmah ovo sa serijama sa manje od 5 ponavljanja. Raditi isključivo serije sa niskim brojem ponavljanja neće odvesti u napredak, bar ne u mišićnoj masi. To je naravno stil za snagu. Nije toliko prosto, treba tu dosta parametara da se poklopi da bi došli do napretka, adekvatnog napretka u snazi. A mišićni, pardon, ne mišićni, nego volumen treninga je ukupan broj serija. I ja verujem da to nije glavni faktor u izgradnji mišićne mase, čak što više mislim da je glavni faktor u pretreniranosti. Znači, mnogi momci koji se orijentišu prema tome koliko su serija odradili, pogotovo na nedeljnom nivou, imaju tendenciju da lako odu u pretreniranost, jer mnogo je drugačije kada vi... Mislim, opet kažem, kad se taj vremenski faktor, faktor vremena uzme u jednačinu, mnogo toga gubi smisla, jer nije isto raditi 7 serija nedeljno i odraditi ih sve od jedan put, odraditi ih na dva puta u razmaku od po 5 dana, back to back, raditi jednu seriju svaki dan, razumete šta hoću da kažem. Intenzitet vodi u napredak. Programirani intenzitet, znati koliko stresa aplicirati i poslije dati dovoljno vremena tom mišiću da se od tog stresa i oporavi. To daje rezultate. Broj serija na nedeljnom nivou može biti ogromna miskoncepcija, znam iz iskustva, pratio sam jednu van sezonu, nisam dobro prošao. To je to. Sljedeće pitanje, Ljuba Ludi. Može li HIIT ili kružni trening za definiciju umjesto odvojeno teretana i kardio? Ne. Ako želiš neke optimalne rezultate, ne. HIIT daje rezultat apsolutno. HIIT bez teretane je zapravo dobar izbor zbog toga što je dosta stresan, a teretana je još stresnija i zajedno kada se skupe, verujem da je to previše stresa za bilo kog normalnog naturalca. Najbolja metoda, najproverenija metoda, najlakša metoda koja u isto vrijeme daje najbolje rezultate, ujutru brzi hod na prazan stomak, popodne teretana, kraj gotovo. H
HIT previše lomljave zlobova za rezultat koji se može postići na mnogo opušteniji način. Ali dobro, to je to. Stefan Živković pita kao prvo veliki pozdrav za tebe i porodicu, veliki pozdrav. Evo pitanja koje se može reći nadovezu na tvoju rekomp fazu, znači rekompozicija. Kako da dodamo kvalitetnu masu posle katovanja, a da se ne umastimo? Ne mislim samo na mišiće, već i na ubacivanje vode i glikogena u mišić. Reverse dieting, i o tome sam pričao, pitaj Boga od kad, postoji poseban video na mom kanalu upravo o reverse dietingu, znači o toj fazi kada se posle definicije pravog, znači tog procesa definicije od nekog normalnog trajanja, znači ne mini cut, nego ono, defka, ulazi ponovo u taj neki mod gdje se može ponovo očekivati napredak i u mišićnoj masi, kako da se vrati glikogen, a da se previše ne povuče tamo gdje ne treba. Budući da smo na kraju dijete podobni upravo tome, jer kada telo primeti da mu nečega fali, priprema se, ono je spremno za superkompenzaciju, što znači da će prvom prilikom da usisa i više nego što mu je zapravo potrebno, upravo zbog toga što je dugo vremena bilo bez tih neophodnih komponenti. Glikogen, pre svega je vezano sve za glikogen, jer njega imamo najviše prostora da smeštamo u našim mišićima. Kako se sprovodi reverse dieting? U principu jako prosto, trebate vrlo lagano vraćati polako hidrate, ne naglo, zapravo prvih par dana to može biti malo agresivnije zbog toga što imate zaista puno prostora za skladištenje glikogena. To punjenje ima svoj protokol, ali opet to je nekoliko tema za koje zahtjeva i baš puno vremena za objašnjavanje. Ono što se definitivno najviše vrati posle određene definicije je upravo ta voda i glikogen. Znači, voda, hidrati u kombinaciji, se dobije glikogen. Glikogen je skladišten u našim mišićima i u zavisnosti od toga koliko mišića imate, zavisi koliki kapacitet imate za skladištenje upravo tog glikogena. I prvih 3-4 kg koje dobijete bukvalno te prve nedelje reverse dietinga su upravo te dobre kile. To su dobri kilogrami, to je vaš mišićni volumen. Do prelivanja u salo dolazi tek pošto se taj mišićni glikogen napuni, zbog toga pogotovo kad povećate unos hidrata, pa se plašite da se nećete ugojiti i tako dalje. Dokle god vi imate prostor za skladištenje tih hidrata, neće biti problema, pogotovo što vi sve to vreme trošite glukozu za energiju i ostale aktivnosti koje i vaše telo ima, bazalni metabolizam plus kretanje i plus skladištenje. Imate dosta prostora i vremena da se opustite i sa ishranom i svime. Ali, čim primetite da ste već u fullu puni, volumen mišića se vratio, obimi su se vratili, čvrstina, sve, tu je već vreme da se obrati pažnja, naravno na količine i na tajming hidrata, kako ne bi upravo došlo do tog spillovera, to jest gojenja. To je to. Miloš Milanović kaže, da li je testenina od integralne pšenice kvalitetan hidrat? Sporo se govori ugljeni hidrat, budući da je integralna testenina u pitanju, dokle god je stvarno integralna, a ne obojena bela testenina, ja kažem da je kvalitetna, izuzev ljudima kojima smeta gluten. Eto, znači njima ne bi preporučio definitivno, ali za sve ostale je ok, pogotovo one sa A pozitivnom, koji su A pozitivna krvna grupa, kakav sam i ja. Po tome nam nekako i leži više pšenica nego neki drugi izvori hidrata. Sljedeće pitanje, Stefan kaže, da li imaš u vidu neko pokretanje, štampanje, majici za prodaju i slično? Pozdrav iz Niša. Idemo Niš. Plan za neki merch je postojao od prvog dana otvaranja kanala. Naravno, nisam žurio s tim nikad, evo dan danas nemam ništa za prodaju. Kažem, nije mi trenutno prioritet to, ali svakako postoji plan da se u nekom momentu nešto lansira. Ne moraju biti majice, mislim da majica neće ni biti, možda nešto malo, neki limited edition za nas koji smo, za vas tačni koji ste baš pravi pratioci, jer ne bih se mešao u posao
mojim drugarima i kolegama koji su krenuli sa svojim merchem, mada, ono, realno, svako ima svoju publiku i nije to nešto, neću ja nikome poslala da smanjim, naravno. Ali će biti nekih drugih zanimljivih stvari zbog toga što sam tako u mogućnosti, neću da otkrivam ništa, ali verovatno ne ove godine, tamo sljedeći. Znači, kada to dođe na red da bude prioritet, ali svakako je u planu. Sljedeće pitanje, Dimitrije, kaže tvoje mišljenje o istezanju tokom treninga. Dokle god je pravilno, nemam ništa protiv. Znači, istezanje može biti zaista jako beneficial, sa puno benefita, a može i da odvedu povredu, instant povredu, ako ne znate šta radite. Ja iskreno na temu istezanja nisam previše edukovan, ne znam mnoge buildere koji se istežu. Ono što pamtim je da je Flex Wheeler svojevremeno u nekoj od svojih priprema koje je ekranizovao, baš puno forsirao istezanje, posebno latova. Ne da bi on bio, ne znam, fleksibilni na sljedećoj vežbi ili sljedećem treningu, nego da bi tim istezanjem usmerio još krvi u taj mišić. Naturalci, nemate mnogo valja od toga. Tako da, eto, neki neutralni stav imamo što se toga tiče. Najboljša kaže, ako možeš da objasniš pražnjenje i punjenje glikogena kada se radi i šta je krajnji cilj? Malo pre sam spomenuo. Da bi se adekvatno napunili i da bi imali nekakav osjetni, da bi se nekakva osjetna ili primetna razlika uvidela posle završenog tog punjenja, vi morate savršeno da pripremite teren za to punjenje. Malo pre sam spomenuo efekat superkompenzacije. Superkompenzacija, to jest do superkompenzacije dolazi tek pošto vaše telo ima neverovatnu potrebu za nečim, a do neverovatne potrebe dolazi kada mu vi oduzmete nešto na određen period. Što duže, to je efekat superkompenzacije primetniji. Tako da, sa glikogenom se to radi upravo ovako. Na nekih 4-5 dana, opet zavisi od osobe do osobe, ukidaju se svi ugljeni hidrati iz ishrane, a trening se okreće ka tome, trenažna filozofija se okreće ka tome da je cilj samo potrošiti sav glikogen iz mišića. Znači svu tu energiju skladištenu u vašim mišićima isterati van njega. Nije cilj ništa drugo. Zbog toga se rade i drugačije se trenira. Znači bukvalno imate mnogo veći broj ponavljanja sa intenzitetom koji je mnogo, mnogo manji. Nemate stimulans, nemate ništa, ništa ne dobijate. Bukvalno smanjite svoj mišić zbog toga što ste potrošili sav glikogen. Uslov je da se ne uzimaju nikakvi hidrati i da se trenira tako. To se odradi lupom 3, 4, 5, 6 dana, zavisi čovjeka do čovjeka, i kada se muški ispraznite, ulazite u proces punjenja ugljenim hidratima. Opet, trebate znati koliko vam treba, kad da budete agresivni sa hidratima, kada smanjite, kad koje hidrate da ubacujete, kada hidrate višljeg, a kada hidrate niže glikemijskog indeksa. Sve je to jako kompleksno, u tom želim da ulazim. Ali poenta je da kada se baš muški ispraznite, vaše telo će da upije pun kapacitet i malo preko toga. Samo zbog toga što je stvorilo nevjerovatnu potrebu za time. I znalo je da je već bilo u problemu, i samim tim što će da usisa to malo više, obezbedit će sebe na neki period ako opet dođe u tu situaciju da se suoči sa tim nedostatkom hidrata. Punjenje traje otprilike 2, 3, 4 dana, sve zavisi koliki ste, što ste veći, to vam više vremena treba i više hidrata treba. Protokoli su mnogo različiti, opet zavisi čovjeka od čovjeka, i to je to. I kada se napunite, vi imate bukvalno recimo 5% punije mišiće nego li što ste imali ranije na maksimalnom potencijalu toj zapremini vaše glikogenske zapremine vaših mišića. Znači, izgledate veće, punije, koža deluje tanje, naravno ako su u procesu ne podvuče vode pod nežnežnje, pogotovo ako su u procesu ne podvuče podkožne vode, to je to.
Kaže, imam problem sa grudima, tačnije bradavicama. Prevelike su i kvare mi izgled. Inače, nisam debeo, malo donji stomak i grudi su ok bez toga. Pročitao sam da se to zove ginekomastija i da li imaš neki savjet u vezi toga, a da nije operacija. Naravno, to je posao za endokrinologa, odnosno za doktora koji je stručnjak za hormone. Da se odradi nalazi i da se utvrdi koliko ti je povišen estrogen. Ako lekar ustanovi da se taj povišeni estrogen može tretirati kojekakvim lekovima, a kao rezultat toga ginekomastija smanjiti, onda ne moraš na operaciju. Kako god, to što ćeš ti medikamentima smanjiti taj estrogen koji ti stvara ginekomastiju, ne znači da će to stvoreno tkivo da se raspadne. Kod nekoga može, kod nekoga ne može. Kod mene se raspada. Imao sam je 2016. Srećom, pa se to povlači kod mene kada se naravno povuče i estrogen. Najsigurnija varijanta je operacija da se to tkivo, masno tkivo otkloni, a onda naredno akumuliranje estrogena sprečava medikamentima. To je najbolje. E sad, razmisli šta ti najviše odgovara, svakako se konsultuj sa svojim lekarom i donesti neku zajedničku odluku. To je to. I posljednje pitanje za ovaj Q&A, i verovatno najzanimljivije pitanje od kako radim Q&A-eve, postavlja Emin. Da možeš da jedeš samo jednu stvar do kraja života, šta bi to bilo? Kada sam gledao šta ste postavili, koja su pitanja, počeo sam da smišljam odgovor na ovo pitanje i još uvijek ga nisam smislio. Zaista ne znam koju bi namirnicu izdvojio kao jedinu koju bi jeo do kraja života. Morao bih bar da po kategorijama da izdvojim nešto iz džanka, nešto iz ove moje sportske ishrane, ali uporno te, i mi se javlja jedna te ista stvar. Nešto na čemu sam odrastao i dan danas obožavam, nešto što je među najnezdravijim stvarima na svetu, a to je pomfrit. Evo, ne znam zašto, da li mi fale hidrati, da li nisam skoro jeo krompir, ne znam, ali verovatno riknuo bi od holesterola, verovatno posle 6 mjeseci, ali nema veze. To je to, neka bude pomfrit. I to je bilo to, ekipo, od ovog Q&A videa. Fantastična pitanja, hvala što ste ispoštovali moj neki mini zahtjev da su pitanja vezana za ovaj prethodni period i ono što sledi. Svakako sam bio informativan i nekome pomogao, klikne like, želite vidjeti još, klikne subscribe. Zvanično je počela priprema za jesenju bodybuilding sezonu, prošla je tek prva radna nedelja. Ostaje još, ja mislim, od ovog momenta 12 nedelja do mog prvog i glavnog takmičenja, to je Jagodina Open. Zato ostanite u priči klikom na subscribe i na zvonce da ne biste propustili nijedan video. Svi vi koji ste zainteresovani za pun prisutnom znanju i iskustvu, informacije o online mentorstvu i Skype predavanjima su na kraju klipa i u deskripciji. Hvala vam puno što ste izvodili vremena za ovaj video. Porodica Stojanovića sada pozdravlja, mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!